doveo sam komandira da vidim da li ćeš i sad da se praviš Englez. Oh, how do you do, Pajkan man? Pajko kaže da si ti Boki. Nih me štel. Vidiš kako se pravi lud. Čekaj, Pajko. Legitimaciju. Da? Ja, gefällt. Passport. Ja, okay, passport. Better Kelner. No, Kelner, kühler. Kühler? Ja, kühler. Kühler. Slušaj, zaučeš mi na raport. Ja zbog tvog zezanja uznemiravam strane turiste. Izvolite. Okay. Boki, debelo ćeš mi platiti za ovu zajebanciju. Pajkan men, dedigaun. Ilu, lilu.